Pa mislim da je ovo bolje i da je ovo lepo što ćemo dobiti i to je to što bi ja imala. Kante delimo u mesnoj zajednici Bajmok. Delimo već 2 nedelje. Građani koji nisu kući dobit će obaveštenje. Na obaveštenju piše gde treba da podignu kante. To je Gajeva BB stadion. Utorkom i četvrtkom od 15 do 17 časova. Građani su zadovoljni. Svaki dan se deli kante, idu 3 kamiona. Svaki dan po 3-4 kante kamiona, znači od 7 ujutru do 2:30. Obično preko 100 kanti delimo u toku dana. I fotografisanje. Molim vas. Jedan vaš potpis ovde. Ovdje je crtica ovo? Da.